li si večera sledi na hranice ili kako bi ti sebe okarakterisala? Pa, večera sam došla da, da ljudima priuštim nezabavnu noć i da je to predivno da je uživamo 2024. godinu. Nemam se razlog da budem stvarno dobro i ovaj tako je najteže za koji ti da. Kakva je za tebe bila 2023. godina? Prelepa. Kome ćeš prvo čestitati večeras? Pa, čerka mi je tu, tako da dogovorili smo se da, mislim, baš dugo, dugo godinu unazad, da se prvo izdivim sa svojim muzičarima, ali ovo je prva godina kada je ona sam slavi, tako da dogovorili smo se da u minut do 12 mogu da blizu bine, da bi mogla da iščekam. Ja bih se osvrnula još jednom na Kosti i nama Kristina je baš komentarisala da nije bilo lako obućivo. Pa da li je udoban ili nije? Ne, ne, ovo je nešto najneudobnije ikada, ali ja sam navikla generalno da trpim. Da pota da... boli. Da, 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 često. Kome će sve pasti vilice večeras? Pa ja ne znam. Ja ne znam zaista. Mislim da neće nikom. Mislim da su ovde svi poprilično dobro zdravlja. Ja stvarno samo želim da budemo svi u ljubavi i da ne budemo dobro i dobri. Jer u ovom vrtlogu u kom živimo, čini mi se da nam toga najviše nedostaje. A ja se stvarno trudim da bar u okviru svoje porodice imam takvu atmosferu i da stvarno budemo nekako u toj jednoj vrsti mira koliko možemo u odnosu na situaciju koja nas služuje. Pre par dana si stanu priredila svoj ćerkici jednu pravu novogodišnju čaroliju, mogu tako da kažem. Da li je to zbog toga što nećete biti zajedno u čaroliju, da je malo nadoknadiš? Pa ne, ne nadoknadžujem ja. Mislim, stvarno se trudim da nam svaki trenutak bude lep i ispunjen i sadržajan i u svest. Znači, ne da provodim vreme tek tako. I sa decom i generalno. I sad kad sam ovde sa vama, stvarno se trudim da budem prisutna. Ne bilo šta u životu da odrađujem ili budem tu radi reda. A šta su ćerke? Kako bi recimo da bile nastupu za novu godinu, kako bi izgledala tvoja idealna godišnja noć? Toliko bih jela. Da, toliko bih jela sarme ceo dan i hleb beli i umakala bi ga u pavlaku i tako bi krmačila ceo dan i gledala najgluplje Christmas filmove na svetu i ne bi iz ćebike izlazila, a deca tu da mi bude na oku i to je to. Što znači da si opet na nekom specijalnom režimu? Pa ja sam generalno večito gladna. Kako izgleda dan posle dočeka? Šta radiš? Kad se budiš? I da li tad jedeš te sarme ili pa, kako? Nažalost ne, jer uvek kada odvojim taj neki period kao kad mogu da se da kažem da imam slobodan, znam da slede onaj kad nećemo se da uđemo opet u te stvari i onda bolje mi je da patim nego da se jako zlopatim. Tako da generalno sam uvek moram biti u nekom režimu. A ko sprema tu hranu? Čiju hranu najviše voliš? Pa ja ne mogu da se pohvalim da sam stvarno neka vrsna kuvarica. Znam, mislim, ja spremam zdravu hranu, a ona nije nešto spektakularno komplikovana, nema tu kuvanije neke. Ali moja mama je za ova domaće stvari, mislim, stvarno. Mislim da svako za svoju mamu misli da najbolje kuvar, pa tako i ja za svoju. Jel znaš... Kuhinja ipak najbolja kuhinja. Jel znaš da zaviješ sarmu? Pa, mislim, znala bih, nije sad baš da nemam pojma, ali sigurna sam da ima mnogo boljih od mene. Da li su četke već dane poklon ili čekaju sutra nakon nove godine se podjele? Sve smo, darivale smo se. Nedavno smo te vidjeli na jednom partiju i tu si bila skroz u crnom. U čemu se ti bolje osjećaš, u belom ili u crnom? Kad sam... Mislim da je bio gorki list. Aha. Pa, ali nevjerovatno, baš te dve boje, ako jesu boje, zato što sam generalno i takva, kod mene je sve ili crno ili belo. Ali sad radim na tome da nađem sredinu. Da pričamo o bojama, da li su do njih što veruju da crveni i donivešu novešnji noć i donosi sreću ljubavi cijele godine ili ne? Da li veruju? Pa ja bih ga svake godine onda oblačila i ne bi imala nikakvih problema, veruju. To mi je najlakše, crvene gaćice i ćao. A možda sad u belom pa slutiš nešto za sledeću godinu? A ne slutim ništa, to mi je Kristina kreirala i to je to. Možda ona priželjkuje nešto? Ne, ona sigurno ne priželjkuje. To nikom dobro nije donelo. A ti priželjkuješ ili si digla ruke od toga što se kaže? Nisam digla ruke, ništa nisam ja digla.
ja samo živim svoj život i bez ikakvih očekivanja sam stvarno samo ono... Mislim, bolje da se iznenadiš nego da se razočaraš. Pa ne, ni to, nisam ja imala, mislim, znam da će sad zvučati stvarno neverovatno, ako kažem da nisam imala preterana ni... Nisam se ni nešto imala neko razočarenje preterana, zato što uvek je bilo nešto pre toga što bi najavilo da će do toga da dođe. Tako da ja sam generalno spremna na sve stvari i sve emocije koje mi život donosi. Ja bih te pitala kako si ti realno sada, da kažem, na raspoloženju. Znamo da ste vi baš takvi da morate prosto uvek da zovete na vini, srećni, zadovoljno, veselo, jako vam možda nije za toga. Mi smo pokušali gore da te malo raspoložimo nekom pesmicom, ne znam da li se da si videla. Pa, kako da ne, uspjela ste, ali niste ni trebali da me raspoložite jer ja stvarno jesam raspoložena. Ja nemam to, ja kad nisam dobro, ja ne radim. Mislim, nemam tu vrstu performansa u sebi sad kao da mogu to da se nabiram. Nisam još toliko profesionalna, jednostavno kad ne mogu, ja ne mogu.